Ćao drugari. Dobro. Prekini da slikaš, nije to tvoj posao večeras. Mada mogla bi... da malo zameni mitu, znaš. da mu pomogneš malo. Mada mogla bi da nam napraviš nekoliko dobrih fotografija večeras. Zašto da ne? Jer imat ćemo dobru pozadinu, sigurno. Imat ćemo odličnu pozadinu, tako da... Malo mi se trese ruka. Da, silazimo iz stepenice, ali... Anastasija i ja smo iskoristile priliku da vam otkrijemo nešto što možda i ne bismo smeli da vam otkrijemo. Kako misliš ne bismo smeli? Pa to treba bude iznenađenje. Ali mi ćemo da vam otkrijemo pre proslave. Da, malo vam se sada trese, ali nema veze. Da, otkrićemo vam pre proslave kako će to zapravo izgledati. Donekle, da. Izgledati proslavu u subotu, nećemo vam otkriti naravno sve. Večeras i ne može to da bude isti doživlje kada su navijači, kada svi efekti budu tu, ali da. Eto, bar ćemo se potruditi da vam nešto otkrije. Trenutno je na stadionu generalna proba proslave. Mi se spuštamo kroz tunel koji vodi do terena i malo ćemo proviriti kako to izgleda, u stvari kako će to izgledati proslava u subotu. Otkrićemo vam neke detalje, zato ostanite uz nas da vidite šta vas čeka, šta vas očekuje u subotu. I dok ne počne generalna proba, Tamara ima novi zanat. Više ne radi na kanalu Zvezda Kids. Ne možeš da spustiš telefon, mislila sam da lepo slikam, ali ne možeš da spustiš telefon. Trava, dobro, pošto ti voliš da proveravaš kvalitet trave. Odlično. Mada to nam nije toliko bitno, jer prvenstvo se završava. To je uvek bitno, mogu da kažem bolje nego na Wimbledonu. Tako da, odlično stanje. Semafor je spreman. A šta, mene zanima Tamara, šta? Tu će biti neki posebni efekti. Ja sada nisam sigurna... Šta se ovo dešava ovdje? Kako misliš da naši futboleri odigraju utakmicu? Pa ne znam da li će, mislim, verujem da će to biti ili ovo samo proba, pa će oni to kasnije tek skloniti. Da moraju. Da. Zbog nekih povreda slučajno. Pa ne znam, ostaje vam da dođete u subotu i da vidite šta je ovo. A tamo se nalazi... Ima loše patike. Malo loše osvetlje. Vidite se. Vidite kakva je trava. drugari, upravo se... upravo se nešto... Čekaj. Tamara, zašto je ostavljaju u mraku? Mrak na Marakani. Ostalo su samo ljubi. E, sada smo potpuno mraku. Šta se dešava? Ja nisam sigurna. Ali sad krenu... Tamara, vidi! Čekaj. E, to su oni reflektori o kojima smo vam pričale. Ali vidi ove linije kako svetla. Čekaj, sada će svetla. Tamo je se zelena, kod 16. Da. Zato što ne vidim da li zadnja linija. A semafor koji si ja jedini u ovom... Ogledaj ovo! Da? Veruj mi da sam i ja iznenađena, ja ovo nisam očekivala. Tako da, očekujem vas fenomenalna žurka na Marakani. Ja mislim da je vreme da ugasimo na kratko kameru, jer ne smete sve da vidite. Da. To će ostati samo za nas do subote. Jeste, ali vidjeli ste šta vas očekuje, tako pogledajte da... Pogledajte ovo! Vrh! Kakav je provod, Anastasija? Odličan, ovakav provod će biti i u subotu. Da ne postoji razlog i nema ni jedan razlog da ne dođete u subotu.
najbolju žurku ako vidite. Poštovani zvezdaši, još jedna sjajna sezona je za nama. Verovatno niste navikli da vas viđate ovako u mraku, ali evo, tu smo. tako će da bude. Da. Subotu. Došli smo do dijela kada spiker proziva naše igrače. Proziva igrače, taj stručni štab, tako će se ovo izgledati u subotu. Proverili smo ozvučenje, odlično je, sve se čuje. Tako da... I kao što znate, imali smo dva stručna štaba. Normalno oni će biti prozvani jedni i drugi. Da. Učestvovali su u toj tituli zajedno. Što tako sad? Uboj. Pozadnji, da vidite kako svijetli Marakana odavde. Magično, ali bukvalno magično. Evo da. Da, u pozadnji tamo vidite Binu. Bina je tu, spiker je tu, devojke koje dodeljuju pehar i medalje su tu. Ja mislim da je sve spremno za subotu. Šta se da, na reklamama. Da, nemoj sve da im otkrivaš, nećemo sve, ne možete sve da vidite. Morate da ostanete nakon utakmice u subotu da vidite spektakl, jer stvarno će biti, mislim da će ovo biti najbolja proslava do sada. Ne mislim, nego znam. Najspektakularnije sigurno. Bila sam prethodne dvije godine na proslavama i tada je bilo odlično, osjećate se, prošle godine je padala kiša, ali nikada ovako nešto nismo videli. Da, i ovakvu organizaciju nismo imali, tako da ostane se. Sneža ponosna. Eto, drugari, odjavljamo se za sad, ako bude još nešto, to bih mogla da vam... Nemoj to da im pokazuješ, nemoj, odjavljamo se. Onako, na pravi način, evo, bar sam sad prošla tim putem i moram da vam kažem da je jako lepo hodati u ovom trenutku po Marakani i uživati u ovom trenutku, s obzirom da evo, deca mi tapču. Hvala! Šta mislite? Koga znate bolje? Od Konatara. Naravno. Pošto sam ja sad glumila Konatara, da li mislite da sam ja bolje? Ili on, šta mislite? Sajkila, zove Popović. Mislim. Ja isto mislim. Ja isto mislim. Isto i ja isto. Da li vi očekujete jednog dana da prošetate isto? Naravno. Ako Bog da, za 2-3 godine da... Pa do 2-3 godine, pa nije bio mali ste. Kao on će fati sa 16. Aha, dobro. Evo, da vidim bar na trenutak kakav je osjećaj izaći na teren kao igrač. Sad. I kao ovako pozdravljam. Bravo. Neverovatan je osjećaj, mogu vam reći kada prozovu vaše ime, to jest ime igrača. Sada idem kabini. Kao što vidite, reflektor me prati. Ne znam ja da li ovo dobro radim, ali probala sam. Evo imamo i publiku. Šampioni! Evo nas na bini. Drugari, kako mi osjećaj izaći kao igrač ovako na Marakanu? Za sada glumimo, ali možda vi to doživite jednog dana. Završeno.
kako je, kako je osjećaj? Ekstra, ekstra. Šteta što nema navijača da nas pozva. Biće. Hvala, biće. Hoćemo da ih pozovemo u subotu da dođu na... Da, može, može, da. Cvina stadion, zelena vigra, zelena vigra, zvezda šampion. Anastasija, ovo je pravi trenutak da odjavimo ovu emisiju. Mislim da ste za sada dovoljno videli. Sve ste čuli, sve ste videli, ja, vidimo se. Sve, čekaj, niste sve čuli i niste sve videli, jer ono što nedostaje od večeras čeka vas u subotu. Od 19:15 vidimo se na Marakani, da pozdravimo naše šampione. Biće spektakl, Marakana je, kao što su rekli, pogledala sam neki tekst, kao svemirski brod. A sada idemo ruke, idemo ruke!